Nepravednim osudama izloženi su radnici higijeničarske službe preduzeća komunalne usluge. Zbog poziva da izađu na teren i sa ulice uklone pse lutalice dobijaju razne komentare, jer neki od građana misle da ako imaju pušku u rukama, ubijaju pse. Oni poručuju da su tu da ih voze u azil zbog sigurnosti svih građana, a ne da im gase život. Svašta nam govori, odrgo, ko vas je poslao, šta radite tu, ne diraj ga, to je naš ker, jedni viču nije, smič ga, ne znam, u toj situaciji ne znam šta da radiš, ni da se vratiš, ni da ga, niti mi tučemo kerove, niti ganjamo, niti pravi se kakva buka oko zgrade, ništa se ne dešava što ne treba, radimo normalno svoj posao koji treba raditi, za koji smo ujutro dobili poziv. Tu se puni ketanol za uspavljivanje, ovdje je plinska plin, zavisi od udaljenosti čuke gdje se nalazi, znači punim 2 bara, 3, 4, sve zavisi koliko je udaljenosti i tako ga strelicom gađam u zadnji dio butke, tako vratio, šta ja znam, ne u prsa, grudni koši, šta ja znam, da oštetim čuku. Iz komunalnih usluga ističu da im se radnici svakodnevno žale da su napadnuti od pojedinih građana, jer su izašli na teren. U azilu u Kurevu trenutno ima oko 50 pasa lutalica o kojima radnici brinu i koji ih redovno hrane, dodaju iz ovog preduzeća. Ono što želim istaći i reći jeste da svakodnevno na terenu imamo situaciju od određenog broja građana upravo da se dešava činjenica da naši radnici se suočavaju sa određenim nelagodnostima upravo iz toga što ljudi nisu dovoljno upoznati da se radi o humanom zbrinjavanju pasa i da i puška koja se upotrebljava u određenim situacijama kad je pas agresivan i kad ne može da se uhvati ili iz nekih drugih razloga. Radnici higijeničarske službe i komunalnih usluga mole građane da ukoliko ih vide na terenu prije negativnih komentara i osuda prvo priđu i pitaju šta radi kako bi mogli da im pojasne.